A šta se i radi? Vi budale, vi budale! Sandra, može li se, Sandra? Šta je? Pa rekao je možda 2 tone, ja 2 tone ne imam. Ajde, pa je u kralju. Možda 2 tone, ali imaš. Nemam još. Imam još. Šta nema tolke guze? Bravo, majsta! Snimam svog Spider-mana. Bravo, Spider-mane. Šta imate da izjavite za TV Vukelić?